Porta. Porta. U Porti cirkamo, u Porti. Reci mi, kako se kao muslimanka snalaziš u ovoj četvrti? Da li su te narodi prihvatili ili... Kristina se cenkala prvo za taksi, a onda tako reći se drala na taksisu što izbacio flašicu vode kroz prozor u prirodne okoline Čara. A Ivan ima čara. Uči imam čara. Kohmr, daj baš. Kupi! Evo nas na Čurč stage u okviru Guča festivala. Ovdje pijemo u dvorištu. Šta misliš, da li će ti Dveri dozvoliti ja glasaš za njih posle ovoga? Meni je samo bitno da ja sad imam za koga da glasam. Pa nisam ja otvarao, jebi ga, otvorio mi unik i dao mi fajn. Babić! Mama, pijem Coca-Colu! Ovo je jedno jedinstveno iskustvo. Kulturološki šok.